A da li je teško biti paruh u današnje vreme? Šta da vam kažem, kad ovako razmišljam u ovo vreme informacionalnih tehnologija, gdje čovjek, ne možemo reći da nije informisan, on je preinformisan, previše informacija. I on sad tu teško može da razluči koja je ona prava. Kažu neki da novine New York Times ili Washington Post nose u sebi, to je jedan dan za izađu, više informacija nego što je jedan čovjek stekao za ceo život u 17. veku. Pa sad možete zamisliti koliko je to obilje informacija koje smo svakodnevno obasuti. I sad u tom jednom takvom okruženju mi morate da prenesete, a i dužni ste, reč Božiju, koja u stvari uvijek je aktuelna, ali neko od previše informacija ne može više da razluči. I to je naša, dakle, zaista dužnost i obaveza. Nije to lako, a i sam sveštenoslужitelj, živeći u tom vremenu, je obasut svim tim. I on treba prvo da ostane dosljedan onim čime se zakleo na početku svešteničke službe. Da bude dosljedan sebi, svetim ocima. Da, što kaže lekaru, izleči se sam. Da ne bi propovedajući drugima, što kaže apostol Pavle, sam bio odbačen. To je velika dužnost, velika obaveza da čovjek zaista bude na tom putu Božijem, da proba sebe da izmeni, da mora i on sam što kaže, da bude na visini zadatka, kako bi mogao drugima da pomogne. Jer ako ne pomogne sebi, drugima sigurno neće. Ja sam imao sreću, eto, dok sam studirao, da sam sreo naše veliko svetilo, sveca Božijega. Dakle, oca Tadeja. Kad sam otišao, ja sam kod njega, svi su išli, to je bilo 90. godina, svi su išli kod njega i ja sam imao neki milion pitanja koje su mene mučila kao mladog čoveka. Mnoga pitanja su me mučila i htio sam svašta da ga pitam. Ali kad sam ja došao tamo, kad sam video njega, kad sam vidio kako se on moli, meni se nebo otvorilo. Meni je sve bilo jasno. Meni su sva ta pitanja bila rešena. Nisam imao ništa više da ga pitam. Kao da sam bio na nebu. Taj osjećaj i dan danas mene drži. Sa mnom je bio jedan Dražen Perić, mislim da je sada profesor na Bogoslovnom fakultetu. On ga je pitao, pa ga, nemam pojma, sve što ga pitao, ja sam šutio. Samo gledao i sve mi bilo jasno. I poslije on gleda u mene, gleda u njega. Kaže, aha, je ovako, aha, a ti ništa ne pitaš. I poslije nam rekao nešto i vidio naše živote u narednih 20 godina. To je tako da je čovjek Božji. To je kad vidiš svetitelja, kad vidiš živo hodeće evanđelje. Sve ti bude jasno. Ne moraš mnogo da pitaš. Ali u današnje vrijeme biti takav, to opet mogu izuzetni pojedinci. Ali opet mi ostali treba da budemo nekako na tom putu osvećenja, oboženja, upodobljenja Bogu. Bez toga smo promašili. I ako toga nema i svaki sveštenoslужitelj, barem delić, onda možda priča milion reči, možda priča, ne znam, citira svete oce, ali jednostavno onaj koji ga sluša, on će vidjeti da to se nešto ne pokapa.